Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da vidimo. Da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo u ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti u ovom challenge-u. Zatvaram i čekam. Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jao, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, Stvar. Sad imam gdje da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila. To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izgledaju grozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. A gledajte šta mi je ispalo. Nije loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Hoću još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Ups. Ok, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je ispalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je. O, baš je ukusna. Sviđa mi se. Šta je dalje? Ova krofna izgleda baš obično. O, nije loša. Može se jesti. O, ove krofne su prelepe. Tako lepo mirišu. Jedva čekam da probam. O, da, divne su. Sve krofne su dobre, ali jedno jelo je bilo bolje od ostalih. Ovo. Ja sam pobedila. Cool. Kako se otvaraju? Jede mi se pasta. O, taman mi je voda provrila. Tako da ću brzo spremiti najlepše špagete. I moja voda je verovatno provrila. Moram proveriti. Stvar, dođi. Moraš mi pomoći da saznam da li je voda proključala. O, hvala. A vidim da jeste. Sad ću ubaciti špagete u nju i sad čekati da se skuvaju. Enid, šta čekaš? Ja ću sama napraviti špagete. Jo! Či! Ups, sva sam u brašno, ali nema veze. To je čak i zabavno. Sipat ću brašno na dasku i spremit ću domaće špagete. Obavezno treba dodati jaje i so. To je to. Moje testo je skoro spremno. To nije lako, ali ispašće će ukusno. Imat ću najneobičniju pastu. Sad treba iseći testo i dodati malo jestive boje. Tako je. Moja pasta će biti obojena u sve boje duge. Sad treba oblikovati svaku grudvicu. Odlično. A sad ću ih iseći na male komade. I
I naravno treba mi renda. Uz pomoć nje ću oblikovati svoju pastu. To je to. Sad to sve treba skuvati. Tako si pametna. A moje jelo je skoro spremno. Dodat ću samo malo kečapa. Jao, ne vidim ništa. Gdje je kečap? Moje naočare. Je li to kečap ili nije? Bako, daj da ti pomognem. Treba se otvoriti, izvoli. Jao, mislim da sam se umazala u kečapu. Da, to je sigurno kečap. Ups, ali to je smešno. Moram da pazim. Nemojte se smijati. To je to. Završila sam. I ja sam završila. Stavljam u tanjir. Ovdje nešto nedostaje. Stvar, dođi. Sad ćemo učiniti ovu pastu lepšom. Da, bravo. Mastilo sipe je ono što mi treba. Crna boja još nikad ništa nije pokvarila. O da, moja pasta izgleda baš stilski. Mnogo mi se sviđa. Ali nedostaje još crvene boje, tako da ću dodati kečap. Ovako, super. Ali sa očima će biti još lepše. Sreda, šta to radiš? A šta je kod tebe? Moje jelo je kao i uvek lepo i svetlo. Probaj. Kakvo je to čudno jelo. Moram da probam to, ali iskreno malo se plašim. Fuj, odvratno. O, a ovu pastu ću rado pojesti. Da, baš je lepa. Oho, ovo jelo je definitivno najlepše. I mnogo je ukusno. Ovo je pobednik. O, pobedila sam. Moram se pripremiti. Hoću nešto da popijem. Nešto ukusno i slatko. Stvar, jesi li spreman? I ja sam spremna. Joj, za malo nisam pala. Šta je tamo? A vidim, žedna si znači. Mogu li početi? Hvala. Dakle, uzet ću lepe, ali jako kisle bombone. Prvo ih treba otvoriti. Sad ću to staviti u kalupe. Ovo će biti raznobojno čudo. Što? Nema više? Dobro, nema veze. Sad treba staviti ovo u rernu. To je to, gotovo. A sada treba ohladiti jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Wow, kakva lepota. O da, ova čaša je prelepa. Napravila sam nekoliko lepih čaša. A sad ću uzeti M&M's bombone i rasporediti ih po bojama. Biće veoma lepo. Bako, vidi kako umem. Nastavljam. Stavljam M&M's u čaše i naravno sipam Sprite. To će biti najbolji koktel, a sa šlagom će biti još ukusniji. Još malo konfete za ukras. I male slamčice. Izgleda veoma slatko. A ja ću napraviti svojoj nuci veoma zdrav koktel od celera. Uzet ću celo povrće. Uj, odvratno. Jill se to sigurno neće svidjeti. Eto, moj najzdraviji koktel je spreman. Ima puno vitamina. Za ukras ću staviti grančicu celera i slamku. To je baš dobro, zar ne? Ne, stvar, čaša. Uzet ću odgovarajuću čašu i namazati je sirupom od jagoda. Šta da sipam ovdje? Neka to bude Sprite. Dodat ću jestivu boju i promešat ću koktel s slamčicom. Stvar, pomozi mi. Okay.
Jao, opet si me uplašio. Sreda, skloni ga. Stvar, požuri. Super, hvala ti. Šlag je baš ono što mi treba. Baš liči na mozak. Dodat ću još malo crvenog sirupa. Oko i pauka. Odlično, svaka mi čast. To je savršeno. Završili smo, Jill. O, kako lepo. Probat ću ovaj koktel. Baš je lep. Sviđa mi se. A ovaj, šta je to? Fuj, neću ni da ga probam. A ovaj hoću. O, kako lepo, oduševljena sam. I čaša je stiva. Juj, baš je kisela, ali piće je ukusno. Ovo je pobednik. O, opet sam pobedila. Tako sam srećna. Šta spremam ovaj put? Sad želim salatu, ovakvu. Važi. To nije problem. Aha, razumela sam te. Treba uzeti liske salate i pocepati ih. Jao, Sreda, hvala ti, ali nož bolje skloni. Trebaju mi ovi zeleni listovi. Mnogo su zdravi, mirisni i ukusni. Sada ide meso. Treba ga iseći i lepo servirati. O da, odlično mi ide. Sad mi treba paradajz. I naravno krušne mrvice. Skoro sam završila. Ostalo je dodati malo sira i to je to. Završila sam, a ti? A ja sam tek počela. Ja ću koristiti ovakve lepe kalupe. Napravit ću figurice od krastavca, rotkvice i paprike. O, to je mnogo lepo. A sad ću to nabosti na štap. Eto, kao da pravim roštilj. Baš lepo. A tebe neću ni da pitam šta spremaš. Tako zabavno. A sad ću napraviti buket. Ovo će biti ukusni buket od povrća. Ja sam genije. To uopšte nije zanimljivo. O, crvena paprika. Treba mi. Iseći ću je. Ovako. Treba skloniti sve suvišno i napuniti papriku salatom. Krastavac treba očistiti i tanko iseći. Ovo baš liči na jezik, jel da? Od maslina ću napraviti oči. Dobila sam ovakvu slatku njušku. Poješće nas. Moguće. Moji monstrumi su spremni. O, koliko hrane. O, kakvi štapići. Zanimljiva salata. Ali iskreno nije baš ukusna. Šta sljedeće da probam? O, ko je to? Šta je to crno? Ne razumem. A, to je maslina. Mrzim masline, fuj. Ostala je još jedna salata. Sir i piletina, prelepo. Evo pobednika. To, pobedila sam. Baka je najbolji kuvar. Dakle, želim da mi ovaj put napravite hamburger. Veliki i ukusni. Hamburger, nema problema. Mjau, nikad nisam spremao hamburgere, ali ću dati sve od sebe. Prvo ću dodati salatu, a posle toga dodat ću ribu. Dobro je što svojim oštrim kandžama lako mogu otvoriti konzervu. Mjau, u mom hamburgeru riba će zameniti pljeskavicu. Ribu najviše volim. O, šta će ti nož? Ne brini, neću ti ništa. Samo hoću da isečem paradajz i sir. Bez njih hamburger neće biti hamburger. Joj, kako miriše. Sam bih rado pojel to. Mjau. A ja želim da napravim slatki hamburger. Na roze lepinju ću staviti žele bombone.
A pljeskavicu ću napraviti od sladoleda. Mislim da je to cool ideja. O, da, baš slatko. Dodat ću kisele trake. I naravno slatki sirup. Stavljam drugu lepinju i to je to. Moj hamburger je spreman. Mislim da će Lindsay biti oduševljena. Oduševljena? Čemu tu da bude oduševljena? To slabo liči na hamburger. Hoćete prestati da se smijete? Sad ću te naučiti pameti. Šta? Nemoj. Pa to je brašno. Samo probaj. Ne razumem. Mislim da je to zabavno. Uhvatio sam. Da, ja brzo reagujem. Gospodine Mačak, kako vam se sviđa ovo? Mjau, kako mokro. Da, tako je. Dobro, dosta više igre, vreme za kuvanje. Počet ću sa lepinjama. Za njih moram umestiti testo. Savršeno. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na povrće koje treba iseći na tanke kolutove. I naravno mi treba mleveno meso. Ukusna pljeskavica je najvažniji deo hamburgera. Također, veoma važan je i sos. Moram ga napraviti. Mislim da je pljeskavica savršena. Ostaje mi samo da napravim lepinje i sastavim svoj hamburger. Takav hamburger će sigurno svakog oduševiti. On nije samo veliki, nego i neverovatno sočan i ukusan. Samo pogledajte kakva lepota. Svaka mi čast. O da, ja sam genije. Mjau, to je sigurno. Čak sam i ja postao gladan. Lindsay, probaj. Oho, svi hamburgeri izgledaju veoma ukusno. Sa jednim izuzetkom. Gospodine Mačak, šta si napravio? Zašto tvoj hamburger tako smrdi? Znaš, čak ni neću da ga probam. Bije. O, bolje da probam ovaj slatki roze hamburger koji mi je pripremila Chloe. Wow! Ovo je veoma cool. Super. Preostaje da probam ogroman hamburger od šefa Ethana. To nije običan hamburger, to je cijela torta. O da, ovo je najbolji hamburger u mom životu. To je pobednik, čestitam. Da, znao sam da ću pobediti. Ipak sam ja šef, a vi niste. Prestani da se hvališ. Dođi ovamo. O, ne. Što se dešava? O, jadni šef. Probudio je zvijera u našu mačku. Mjau, nisam završila. Opet sam gladna. Spremite mi jaje na oko. O, to je lako. Mjau, pogledajte kakav kalup imam. Napravit ću ogromne žute oči od žumanaca. Mislim da je ispalo zabavno. To zaista liči na mene. Ostaje samo dodati par detalja od mesa. Da, tako je. Stavljam na tanjir. I dodajem malo kobasice. O, ovo je pravo remek delo. Mjau. Završio sam. O, kakav ukusan jogurt. Dobro, dosta. Od ostalog jogurta ću napraviti desert. Znam da je Lindsay htjela jaje, ali moj desert će biti baš u obliku jaja. Jogurt, to je belance, a žumance će biti od slatkih breskva. Moram da probam. Baš ukusno. Dakle, stavljam breskve u jogurt. I gotovo. Završila sam. Ovo baš liči na pravu kajganu. Tako je, samo liči. Ali ja ću napraviti pravu kajganu sa povrćem. Za početak ću narendati šargarepu direktno na jaje.
Zatim ovu smesu moram sipati na ple i ispeći. Ovo je osnova za kajganu. Tako je. Sad je treba uviti u rolnu. Divno. A ovu rolnu ću posuti sirom. Što više sira, bolje. I gotovo. Kako vam se sviđa? Mislim da izgleda prelepo, zar ne? Wow, slažem se. To je divno. Šta? A, gde je moj jogurt? Mislim da znam koga je pojeo. Tragovi su te izdali, mačak. Zar te nije sramota? A ne viči, mjau. A to uopšte nisam bio ja. Požurite, gladna sam. Naravno, prijatno, draga. O, konačno. Tu je nešto neobično. Ovdje je nešto slatko. A ovo? O, šta je ovo? Chloe, šta si napravila? Zašto su ovdje samo žumanca? Okej, probat će to. A, pa to su breskve. Pa nije nešto da vam kažem. Wow, šefova rolna izgleda mnogo bolje. Stavio je mnogo sira koji ja obožavam. Baš ukusno. Dakle, ostaje probati jelo mačka. To najviše liči na klasični doručak. Oho! Koliko je ovo ukusno! A gospodine mačak, čestitam, pobedio si! O ne, kako sam mogao da izgubim mačku? Jer sam ja najbolji, mjau. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. Zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra, ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. A vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, tako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roze žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću.
Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam! Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite! Hoćete da čujete sljedeći zadatak? Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tara, gledaj. A vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj! Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi šokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. Aha, napravit ću ih od marshmallowa. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se. Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super! Zatim mi treba marcipan. Ej, Tara, ja sam to prvo uzela, daj mi! Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava.
Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Hej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Hej, i ti si moja uništila. Prestani! To ti prestani, ne! Ćao, počet ćemo od jednostavnog. Napravite mi okruglu tortu. Verujem u vas. Dobro, Vivian, treba mi fil. Pa i da uzmem. O, tačno. Počet ću od crvenog. Probat ću. Baš je lep. I stisnut ću crveni fil na tortu. Ovako, slojevima. I obavezno treba okrećati tortu da bi trake bile ravne. I na kraju ću staviti ljubičasti fil. Zatim ću skloniti višak lopaticom. Odlično. A sad mi treba klasična glazura od vanile. Napravit ću lepe šare na torti. O da. A preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Baš je lepo ispalo. Pitam se, a šta radi Nathan? Ja stavljam crni fil. To treba raditi pažljivo. Aha, odlično. Šta? Kod Tracy je već sve spremno? A kod mene samo na pola. Treba se ubrzati. Uzimam nož. Odseći ću višak. Tako je. Napravit ću oblik srca. A preko ću sipati beli fil. Što više. Tako je. I razmazat ću sve lopaticom. Super. A sad ću uzeti roze fil. Baš je lep. I napravit ću cvjetić na torti. Gledajte kako mi dobro ide. To je remek delo. A sad mi treba marshmallow. O da, obožavam ga. Stavit ću ih u krug. Tako je. Treba pratiti vreme da sve stignem. Ostalo je malo vremena. Ubrzat ću se. Da. O, Nathan, tvoja torta izgleda tako slatko i lepo. Prevazišao si moje očekivanja. Treba nešto smisliti. Šta da radim? Treba mi neki detalj. Bio negdje tu. O, evo srca. Odgovara mi. Uzet ću nožić. Treba napraviti rupu u torti. I seći ću kvadrat. Tako je. A sada vadim Nutellu. I sipam je u srce. Da, divno. Sipat ću što više, do krajeva. A sada zatvaram. Odlično. A srce ću umočiti u roze konfete. To je druga stvar. Stavit ću ga na tortu. Tako je, završila sam. Nathan, gotov si. Vivian, možeš probati i izabrati pobednika. Wow, napravili ste mi tortice, tako su lepe. Hoću da počnemo od ove. Tako je slatka. Probat ću. Ukusno. Što je to? Torta mi se raspala u rukama. Jasno, užas. Wow, kako lepo srce. Hoću da probam. Jao, divno. A baš mi se sviđa. Wow, gledajte. Unutra je bila Nutella. Prosula se na tortu. Sad je torta postala još ukusnije. I srce je baš dobro. Odlučila sam. Šef Tracy je pobedila. Da, pobeda je moja. Blago meni. A sad mi napravite tortu u obliku srca. Hajde, hajde, krenite. To je odličan zadatak za mene. Ovog puta ću sigurno pobediti. Koristit ću fil od jagoda. Sastavit ću tortu, kora, fil i tako nekoliko puta. Da, torta mora biti savršene visine i širine. Tako je. A sad ću odseći višak. Aha, da. Treba iseći oblik srca. Najbolji sam u tome. A sad ću pokriti tortu roze marcipanom. Tako će torta biti savršeno ravna.
Zatim uzimam mali okrugli kalup. Uz pomoć njega ću napraviti rupu u sredini. Odlično. A unutra ću sipati Nutellu. Neverovatno je ukusna. Svi vole Nutellu, jel da? Svako ko voli Nutellu mora staviti like. Hajde, drugari. Ja sam završio. Tracy, šta si ti smislila? Napravila sam 4 torte u obliku srca i sekla sam rupe u sredini. Što više kolača napravim, to bolje. A Vivian obožava slatko. To je to. Sada mogu napraviti punjenje. Koristit ću bobice i voće. Za početak uzimam jagode, sipat ću ih u blender i uključujem. Odlično. Dovoljno. A sad mi treba špric. Napunit ću ga. A zatim sipati sok u mali balon. Da, divno. Tako ću uraditi sa svakim sokom. I svaki balon ću staviti u tortu. Ostalo je pokriti tortu filom. Odlično mi ide. Tako je. Još malo. Divno. I na kraju ću sve razmazati lopaticom. Ispalo super. Ali to još nije sve. Dodat ću lepe konfete i to je to. Ja imam jednu tortu, ali najukusniju. Vivian, možeš probati. Vi znate da iznenadite? Tu su 4 torte, kako mnogo. A ovdje je jedna, ali tako je slatka. Umočit ću Nutellu. Divno. To je čokoladni bazen u torti. Sad ću umočiti marshmallow u to. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. Sviđa mi se. Ali kako da probam ovo? Ideja. Iseći ću tortu. Šta je to bilo? Torta je pucala vodom. Probat ću pače. Ukusno. Probušit ću ostale torte. Kako zabavno. To nije samo zabavno, već i ukusno. Svaka torta je jedinstvena. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedio? Mislim da je to ipak Nathan. Čestitam. Da! Imamo 1-1, Tracy. Moja jedna torta je pobedila tvoje 4. Ne, to je ljuta žvaka. Baka ne voli ljuto. Kakav užas. Mandy je dobila najveću žvaku sa ljutom paprikom. Nikol, hoćeš prva da počneš? Mamice, dobro. Sad ću je staviti u usta i probati. To je ukusno. Da. I balon mogu naduvati. Malo ljuta, ali nije strašno. Ja sam završila. Sad vi? Moja žvaka je mnogo veća nego ona koju je jela Nikol. Plašim se da će mi biti mnogo ljuto. Kako strašno. Jao, samo ne to. Sve mi peče unutra. Bako, samo ne otvara usta, inače će biti požar. Ne mogu. Jao. Izgleda da je to piletina. Ja volim piletinu. Super. Sad ću brzo zaboraviti na tu žvaku. Da, volim pečene hrskave batake. Divno. Sviđa mi se. Dakle, ostale samo Mandy. Jadna, na tebe red. Jo, ježim se od jednog pogleda na ovu ljutu žvaku. Bako, neću moći. Moram da idem. Stani, ne brini. Baka će ti pomoći da je pojedeš. Uzet ću malo pače. Hajde, otvara usta i grizi pomalo. Eto, vidiš, to uopšte nije strašno. Avion leti u tvoje usta. Bravo, dušo. Šta je tamo? Hajde, još malo. Ostalo je posljednje pače. Ne želim. Dobro, sad ću naduvati balon. Pazite se.
Jao, zar neće pući? Jesu svi živi? Srećom sve u redu. Samo što smo sad u sađi. Gorimo! U pomoć! Jao! Da. Kakvo olakšanje. Ne brinite, sve u redu. To je bilo moćno. Šta je to? Prvi put vidim. To je Grimas shake, bako. Mnogo je lep. Prvi put vidim takvu veličinu. A baka ima tako smešnu porciju. Ti počinješ? Dobro, da vidimo koliko je ukusan ovaj vaš koktel. Valjda ništa neobično. Jao, šta je to sa mnom? Grimas shake počinje da deluje. Ne, sve je već prošlo. Porcija je bila mala. O, da. Baš mi se sviđa ovaj ukus. Oduševljena sam. Ne treba mi slamka. Ješću prstima. Nije lepo lizati prste. Pogledajte. Postala sam ljubičasta. Cool. Nikol, na tebe red. Hajde. Imam ideju. Sklanjam poklopac i jedem šlag. Da. Jao, kakav užas. Najviše na svijetu volim šlag, tako da sam počela od njega. A sad ću probati koktel. Prelepo. Jao, kako to radi? Ne mogu da verujem da je sve popila. Da, i to je bilo super. Jao. Jadna, jesi bolesna? Sva je ljubičasta. O ne, Nikol je popila tako mnogo koktela da je pukla. Treba je skupiti. Nikol, spasit ćemo te. Ne brini. Bako, u pomoć. Jedna bombona, samo. To je malo za baku. Mandy je dobila više. A Nikol ima najveću bombonu. Da, dobila sam bombonu iz svojih snova. Jao, bako, tvoja bombona se jedva vidi. Ti počinješ? Usput zapratite naš kanal. Dok vi pritiskate dugme, ja ću probati bombonu. Uradit ću to uz pomoć pincete. Jao, ništa ne vidim bez naočara. Miriše baš slatko. Jao, bombona mi je u nosu. Jao, samo da se ne ugušim. Eto, izvadila sam bombonu. Ali bolje je baciti. Mandy, sad ti, hajde. Došla mi ideja. Posadit ću bombonu kao seme i zaliću je vodom. Da, tako je. Prvo ću iskopati rupu. Zatim staviti bombonu unutra. Aha, tako je. I ostalo sve zaliti. Nadam se da će porasti nešto jako dobro. Wow, moja želja se ostvarila. Poraslo je slatko drvo sa bombonama. Sada mogu jesti bombone kad god poželim. Šta? Mandy? Dođi ovamo! Šta? Da, trčim. Završila sam. Možeš jesti svoju bombonu. Konačno! Da, ova bombona je jako dobra. Dobro je što je tako velika. Mogu produžiti zadovoljstvo. To je prelepo. Divno. Šta je sa mojim stomakom? Nisam primetila kako je porastao. Šta sada da radim? Ne brini, dušo. Šta je to? Neću da jedem to. Ni ja. Fuj. Jao, bako. Šta je to? Zaboravila sam da isključim šporet. Idem ja. Stani, ne boj se, bako. Nikol počinje. Možda ne treba? Plašim se. U stvari, čekajte. Osjećam miris čokolade. A tačnije, čokoladnog fila. Wow! Da, to je zaista ukusno. Jao, daj mi kantu. I meni treba, daj mi. Let's go! Hajde sad ti.
O ne, sad ću povratiti opet. Pa to nikaka. Da, to je čokolada. O, baš je ukusna. Mandy, zašto jedeš to fuj? O, da, to je prelepo. Ova torta je divna. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. O, ne mogu da se zaustavim. To je to. Na tebe red, bako. Hajde, prijatno. Okej, pošto svi kažu da je to čokoladna torta, sad ću napraviti od ovog ružnog deserta nešto mnogo lepo. To će biti slatki ješ. Eto, telo sam napravila. A sad mi treba iglice. Da, uzet ću poki štapiće. Aha, ubacujem. Da, treba mi puno štapića. O, moj jež izgleda baš slatko. A nedostaje samo slatke face. Napravit ću mu oči. Eto, divno. Pogledajte, zar to nije preslatko? Oj, spalo je super, bako. Hvala. A sad ću probati. Odseći ću sebi veliko pače i probati tortu. Wow, to je zaista ukusno. Oduševljena sam. Devojke, poslužite se. Prijatno. Hvala, bako. Jao, kako malo Nutella. Smešno. A baka ima Nutellu srednje veličine. Wow, obožavam Nutellu. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Mogu li ja da počnem? U stvari, ako pojedem Nutellu, opet ću se ugojiti. Ne, to je užas. Neću je jesti. O, da, a bolje da se našminkam. Tako je. A sada uzimam četkicu i nanosim Nutellu na lice. Jao, zašto maže lice čokoladom? Užas. Nemam pojma. To je čokoladna maska za lice. Bako, možeš početi da jedeš svoju porciju? Dobro, dakle, ispred mene su sve sastojke. Uz pomoć njih ću napraviti ukusan kolač. Da. Baka kuvar je u akciji. Dakle, sipat ću brašno u Nutellu. Tako je. Mislim da je dovoljno. Zatim ću dodati mleko. Mleko je mnogo zdravo. A još treba dodati jedno jaje. Ovako. To je to. Ostalo je sve promešati. Odlično. A miris je super. Sada mogu napraviti vafle. Svaka mi čast. O, kako lepo miriše. Skloni se, Mandy. Ova vafla je za baku. O, nije loše. O, da. Ukus je super. Wow, hoćeš dati meni da probam baku? Šta? O, da. A sad ću. Izvoli, dušo. A ne, predomislila sam se. Jedi. Pa dobro, kako god hoćeš. O, potpuno sam zaboravila na svoju masku, a vreme je da je skinem. Dakle, izmerit ću svoju teglu. Da. A sad ću napraviti super transporter. Počinjem da radim. Gledajte. Sad ćemo proveriti kako radi. Sipat ću Nutellu na tost. Aha. A zatim će se sama razmazati uz pomoć noža. O, da. To je to. Sada mogu probati. O, ukus je divan. Hoćeš dati nama da probamo? Please. Pa, dobro. Poslužite se. O, baš ti hvala. Hvala puno.
Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagi znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršene su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jel, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow! To je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam, umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice. Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se tak mičete kad ću svakako i ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napravite više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskvratni hamburger. Baš je sočan. Neverovatno. Sad ti, druže. Jo, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone.
I Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nuggetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nuggetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja, umočiti meso u njega, a zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nuggetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Ja znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nuggetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nuggetse? Ukus je najobičniji. Ok, probat ću sljedeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu? Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. Pizza. Da, to mogu. Ovdje je potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir. I naravno kobasica. Žao mi je da vas umetam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidiš šta radi? To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jel gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Belisimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Uj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to.
A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da. Kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Izazovu, dobrodošli. Drugari, vi ste u izazovu, jedemo hranu iste boje 24 sata. Hajde da počnemo. Prvi je Martin. Oho, koliki Snickers. Čekajte, prevelik je da bi mi stao u usta. Sad ću ga izmeriti mernom trakom. Ne, neće stati. Treba nešto smisliti. Znam. Mogu se presvući u samuraja. Imam samo jedan zadatak. Da isečem Snickers. Moram uraditi to po svaku cenu. Gotovo. To je bilo cool. Sad mogu lako pojesti ceo Snickers. O, da. Prelepo. I to sve je moje. Završio sam, Nancy. Počni da jedeš. Dobro, ovdje imam plavi čips takic. Jedva čekam da ga probam. Jao, malo je ljuto, ali nije strašno. Želim još. Jao, cool. Baš mi se sviđa. Jao, izvinite, ne mogu da držim to u sebi. To je previše ljuto. O ne, Nancy, prestani. O, zašto miriše na spaljenu kosu? O ne, ja gorim. Spasit ću te. Sve sam ugasila. O ne, Nancy još uvek gori. Znam šta da radim. Imam kantu vode ispod stolice. To bi trebalo da pomogne. O da, konačno. To je bilo užasno. Nisam znala da čips može biti tako opasan. Sad sam sva mokra. Gotovo, sad sam suva. Hvala na pomoći. Jill, sad ti. O, ćao, moja roza žvakica. Kako je velika. Prvi put vidim takvu žvaku. Kako je daleko otišla. Okej, sad ću je probati. Prelepo. Sad ću sve pojesti. Oho, Jill, kako to se staje u tebe? Jednostavno obožavam žvaku, tako da je mogu jesti non stop. Jeste li spremni da vidite najveći balon u vašem životu? Gledajte onda. Jill, stani, to je već previše. Jao, izvinite, nisam htjela. Treba skinuti žvaku sa sebe. Šta je sa mojim nosom? Sad je roze boje, a vi imate crni plavi nos. Tako i treba da bude. Idemo dalje. Zaboravite na nosovi. Evo nove hrane. Martin je dobio crni hamburger. Nancy plavi sladoled. A Jill veliku roze krofnu. Ko će da počne? Jill, odlično. Sad ću brzo srediti ovu krofnu. Odseći ću pače. Jao, jedva čekam da probam. O, da. Neverovatno. A verujte mi da je to jako ukusno. Tako mi je drago što sam dobila krofnu. Neverovatno. Završila sam. Sad vi, hajde. Nancy, mogu li ja? Hvala. Tako sam gladan. Brzo ću pojesti taj hamburger. Ali prvo ću staviti rukavice. Jao, nešto neće. Treba ih naduvati. Jao, Jill, izvini. Nisam teo. Ali tako se bolje oblače. Gotovo. Sa koje strane da priđem? Prevelik je. Treba ga iseći. Mislite da sam odlučio da popijem kafu? Pa ne. Ova šolja će mi pomoći da odsečem mali komad od ovog velikog hamburgera. Sad ću probati. O, da. Divno. Baš mi se sviđa. Sad ću napraviti sebi gomilu malih hamburgera. Lepota.
To je to. O, na licu mi je ostalo nešto. Gotovo, ja sam sit. Nancy, možeš početi. Hajde. Pa, moja kašika i ja smo spremni. U stvari, ova kašika je premala. Treba naći nešto veće. O, mislim da će takva biti taman. Oho, kako teško, padam. Jo, kako to? Sve je sad na podu. Ukusno. O, hvala, Martine. Martin, uši su ti crne? A tvoj plavi? Jill, a tvoj su roze. Cool. Devojke, hoćete trik? Prst je tu, prsta nema. A sad ima. Jao, gde je prst? Vrati se. O, dobili smo novu hranu. Slatki suši, cool. A kod mene veliki crni kolač. A ja imam ogroman roze makaruns. Baš je težak, ali podići ću ga. O, ne, padam. Drži se. Hvala, Martine. Sad ću ga pojesti. Samo ne znam kako da ga zagrizem. Tačno, smislila sam. Gledajte, sad će doći Jill karatista. Sad ću vam pokazati šta znam. Ja! Gotovo? Hvala, prijatelji. To je to, sad mogu probati svoj kolač. O, da! Kako je nežan. To pisa u štima. Oho, nisam znala da toliko voliš slatko, Jill. Pa moram nekako da održavam snagu u sebi. To je bio moj majstorski udarac. Podelila sam kolač na 4 dela. Nastavit ću da ga jedem. To je to, zadovoljna sam. Mogu se vratiti. Sad sam obična Jill. Martin, hajde. Odlično, već sam gladan. Probat ću prvo kremu. Kakva je? Ekstra. Devojke su nešto smislile. Šta će biti posle 3? Jao, Martine, mukica. Sad imaš crno lice, tako i treba da bude. To uopšte nije smešno. Sad sam prljav i lepljiv. I kolač mi je pokvaren. Ali krema je ukusna. Vama neću ništa dati. Jel ovako treba da držim štapiće? Kako je to teško. Možda ovako? Ne? Ovako da? Pa dobro, ješću kako znam, baš me briga. Još malo. Juj, o ne. Ma ne treba mi ovi štapići. Ješću rukama, tako je zgodnije. O da, prelepo. Martin, imaš kremu na licu? O, hvala, mamice. Ćao. Kako vam se sviđaju moje nove oči? Ostalo je posljednje oko. Sad ću ga pojesti. Prvo želetraka. A onda oko. O, gledajte. Obojilo nam se telo. Da, to je baš cool. Jill je ovaj put dobila roze picu. Martin crne rezance. A Nancy je dobila slatke plave palačinke. Probajte vašu hranu. Jao, miris je divan. Obožavam borovnicu. O, da, oduševljena sam. Što? Da li i vi želite borovnicu? Pa dobro, Jill, hvataj. Martin, a ti nisi uhvatio? A sad hvatam ja. Veoma ukusno. Uzet ću još jednu palačinku. Gledajte kako mogu. Dobro sam raspoložena. Obožavam palačinke. Ostala je posljednja. O, ovu sam ja uhvatio. Sad ću vam pokazati svoje raspoloženje. Iznervirala si me. Izvinjavam se. A šta se ti smiješ? Dobro, na mene red da pojedem svoje rezance. Jedva čekam. Sviđa mi se. Tako sam gladan da sam spreman da pojedem sve odjednom. O da, blago meni. Najukusniji rezanci u mom životu. Wow, Martin. Tako si brz. To je bilo jednostavno. Dakle, ja sam završio. Jill, možeš nastaviti.
Treba smisliti nešto zanimljivo. O, ideja. Iseći ću picu, ali ne na običan način, nego u krug. Ovako još niko nije radio. Gledajte. A sada mogu probati. O, kako je slatka. Topi se ustima. Mnogo mi se sviđa. Gledajte kako sam je brzo pojela. Svaka mi čast. O, ruke su mi postale roze. Kako lepo. Martin, i mi imamo šarene ruke. Društvo, čeka vas nova ukusna hrana. Jill je dobila poki, Martin kolu, a Nancy je dobila žele bombone. A vidim da ste zadovoljni. Nancy, možeš početi. Još nikad nisam jela takve bombone. Lepe su i kisele. Sad ću ih sve izvaditi i pojesti odmah nekoliko bombona. Pitam se šta će se desiti. I posljednja. Juj, kiselo. Cool. A Jill, sad ti, hajde. Odlično, obožavam ovi štapići. I još su i sa ukusom jagode. Ne mogu da stanem. Znate šta, toliko volim jagode da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, neverovatno. To je to. Martin, ostao si samo ti. Hajde. O da, obožavam kolu. Jedva čekam da je popijem. Sad ću je brzo popiti. Čekajte, pa to je tečna bombona. Cool, baš je slatka. Jill, hajde da zavitlavamo Martina. Hajde. Hej, devojke, šta radite? Prestanite, neću više. To je bilo teško. Martin, sav si crn. A ti sva roze. Nancy, a ti si plava. Jao, gde je Nancy? Jill, gde su svi? Zdravo, Nancy. A evo Jill. O, tu je i Martin. Pa, kako ćete vratiti sebi svoju boju tela? Imam ideju. Moj komplet prve pomoći ima pravi lek protiv boje. Jao, šta se dešava? Oho, postali smo normalni, cool. Čestitam, prošli smo ovaj izazov. Ovo je kulinarski izazov. Prvo želim čokoladu. Možete početi da spremate. Ja već znam šta da radim. Treba mi... šefe. Vi ste tako lepa, bako. Šefe, uvek ste mi se sviđali. Ej, što radite? Je li ovo srce? Čekajte! Bako, drži jagodicu. Šefe, drži kalup. I hajde da kuvamo. Da, Quentin je u pravu. Nema vremena za osjećanja. Treba nahraniti Glory. Prvo uzimam testo ka tajfi. A posle ću samljati pistaće u blenderu. Aha, tako je. Odlično. Zatim mešam sve sa kataifijem. Odlično. Da, ispalo je prelepo. A sad mi treba čokolada. Stavit ću je u činiju, a zatim istopiti. Tako je. Čokolada mora postati tečna. Da, savršeno. Šefe? O, bako, hvala. Dakle, sipam čokoladu u kalup. O, da, boja je prelepa. Odlično. Dalje dodajem fil od kataifije i pistaća. Tako je. Sada okrećem i čekam. O, bako, mogu li uzeti vašu minđušu? Naravno. Izvolite, šefe. Hvala. Dakle, naravno ću malo zlata na čokoladu. I završio sam. Svaka mi čast. Šefe, vi ste genije. Genije. A ja sam pripremila jagodice. Također sam ih isekla u obliku srca. Stavljam ih u kalup za čokoladu. A zatim sipam prvo mlečnu čokoladu, a zatim belu. I uz pomoć noža ću napraviti lep prelaz.
Tako će ispasti divno. Gotovo. Sad mi treba sprej za hlađenje. Čekajte, zašto ne radi? Čudno. Bako, dajte da vam pomognem. Šefe, obožavam vas. Sa vama je sve lakše. Hladno mi je. Kakav užas. Quentin, ne brini, sad ću te ugrejati. Treba ti kapa. Dobro. Hvala, bako. Dakle, htio sam da napravim čokoladu. Imam belu čokoladu. Stavit ću čini u komadi čokolade, a zatim ću dodati fatu. Kako da istopim sve? Tačno. Zažvakat ću žvaku sa ukusom crvene paprike. Kako ljuto! Eto ga, počelo je. Usmeravam vatru na činiju. Da! Uspeo sam da napravim naranđastu čokoladu. Sipat ću je u kalup. Tako je. Izgleda jako dobro. A sad ću sve ukrasiti. Tačno, šećernom vunom. Ona je tako ukusna. Topi se ustima. Dakle, stavit ću komadiće preko, ovako. I zaledit ću sve uz pomoć mentosa. Kako je mrazno! Usmeravam hladnoću na čokoladu. Odlično. Sad je moja čokolada gotova. Glory, probaj. Prijatno, dušo. Wow, kakva lepota! Hoću što pre da probam ovu čokoladu? Kako je ukusna! Tako lep filok pistaća, sviđa mi se. Idemo dalje. Šta je ovde? Čokolada sa jagodama, cool! I ostalo je probati naranđastu čokoladu. Ona je sa šećernom vunom. Da, isto jako ukusna. I ko je pobedio? Rešeno! Svi ste pobedili, čestitam! Ozbiljno? Kakva radost! Jeste li čuli? A sad mi napravite keks, jel može? Čekam! Naravno, već imam ideju. Keks je moje glavno jelo. Šef i ja ćemo napraviti jedno testo za dvoje. Prvo ide brašno. Posle dodajemo mleko. I na kraju treba razbiti 2 jajeta. Tako je, šefe. Vi sve znate. I obavezno treba sve zasladiti šećerom. A sad, hajde da umutimo sve. Hajde, šefe. Bako, šefe, šta je sa vama? Ponašate se čudno. Dobro. Ja ću uzeti gotov keks sa čokoladnim mrvicama. Hajde, otvaraj se. Da, uspeo sam. Izgleda super. Ali sad ovaj keks treba izmrviti. Tako je, još malo. Moj keks će biti bolji nego vaš. Vidjet ćete. Joj, Quentin, mili, šta to radiš? Gotovo. Ovo izgleda super. I miris je ekstra. Za malo me nisi pogodio. Nemoj bacati stvari. Čekaj, bako. Uzmi bombone, izvini. M&M's? To mi treba. Dobro, oprošteno ti je. Dakle, sad ću iseći kolači od testa. A zatim ću staviti na svaki keks po čokoladnoj bomboni. I stavljam to sve u rernu. Odlično. Ostaje sad čekati kada sve bude gotovo. Šefe, a šta je kod vas? Ne, klagije mi ne treba. Ja ću razvaljati testo rukama. Da. Ne su mi baš jake. Eto, napravio sam keks u obliku mačkice. Slatko, a jel vam treba nož? Da, hvala, bako. Sad ću isteći keksiće. Tako je. A zatim ću ih ispeći uz pomoć brenera. Da, kakav miris. Sve je gotovo. Ostalo je samo ukrasiti keks detaljima od tečne čokolade. Odlično mi ide. Ja sam još i umetnik, da. Još par detalja i to je to. Završio sam. Divno. I moj keks se već može probati. To podsjeća na cvjetiće.
Glory, probaj. Wow, a vi ste prevazišli sva moja očekivanja? Ovi keksići izgledaju sjajno. Sad ću probati. Ukusno. A šta je ovdje? O, kako slatka maca. Probat ću. Da, ukusno, sviđa mi se. A što je ovdje? Wow, ovo je Minecraft keks. Da, ukus je ekstra, ali ko je pobedio? Rešeno, Kledin, čestitam! Tu, pobeda je moja. Ha, hvala, sestro. Sad mi spremite kajganu. Hajde, čekam, mnogo sam gladna. Dobro, odmah počinjem. Treba mi par jaja. Razbit ću ih u činiju. Treba mi 6 komada, odlično. Zatim moram izvaditi sva žumanca. Mora ostati cela. Zato moram raditi pažljivo. Odlično. Dalje belance sipam na tiganj i pršim omlet. Super. Okrećem. Da. Stavljam na tanjira, sad mi treba sir. Odozgo stavljam i još omlet. Dalje opet sir i tako po slojevima. Da, ispada simpatično. Odozgo stavljam pržena jaja i to je to. Divno, a meni se već skuvalo jaje. Vruće. Očistila sam ih od ljuske, a zatim isekla. Posle uzimam svež luk i paradajz. I napravit ću lepu sliku od hrane. Gotovo. Sada mogu malo da pletem. Gledajte šta ja imam, to je Pringles. Ljuti Pringles. Ali ja ga neću jesti. Stavit ću u Pringles jaje, tako je. A zatim ću to sve dobro promešati. Tako je, mislim da je dovoljno. Dobro, ipak ću pojesti čips. Kako ljuto! Usmeravam vatru na Pringles. Kako vruće. Ideja. Ukrašću od bake iglu za pletenje. I probošću moj omlet. Gotovo. Miris je ekstra. Glory, prijatno. Vi ste tako brzo završili? Čekaj da počnem. Okej, probat ću prvo kuvano jaje. Onako, nije nešto. A šta je ovdje? To je cijela torta od kajgane. Izgleda simpatično. A kakav je ukus? Super! Da, okej, idemo dalje. Ja tako nešto nikada nisam vidjela. Probat ću. Kako ukusno. Ne! Ljuto! Ne, meni se to ne sviđa. Dakle, pobedio je šef. Da, pobeda je moja. Ja sam tako srećan. Hvala baku. Oh my! Pitam se šta je ovdje? Hoćemo da vidimo? Da, cool. Imam slatkiš. Fuj, šta je to? Užas, moram da idem. Pa ne, sedi ovdje. Zašto mi sve ovo? Neću da jedem. To nije loše. Ova buba u lizalice je baš ukusna. Poješću sve. A ja sam dobila žvaku, volim žvaku. Da, moja omiljena boja. Da vidimo koliko je dugačka. A kako je tvoja lizalica? Jao, izgleda da sam progutala bubu. Ne. Kakav užas. Oduševljena sam, jao. Njam, njam. Fuj, odvratno. Ne. Ne želim da te ometam, ali... Odakle tu? Skloni se od moje žvake. Kakav užas. Gde? Ne vidim je. Jedva sam se otarasila nje. Mogu li da budem prva? Naravno. Juhu! Šta je to? Moram probati. Izgleda dobro. Jao, a ukus je još bolji. A ti nemaš toga? Imam još nešto. Da vidimo. Šta je to? Zanimljivo. Joj, odvratno. To uopšte nije lepo. Uzet ću slatkiše, stavit ću ih ovako. Da, ovo ću rado pojesti. Ne, zaboravila si. U redu, daj ovamo. Nacrtat ću tužni smajlić. Tako je. Jao, kiselo. Tako si smešna. A šta je kod tebe? Otvori.
Naravno. O, blago meni. Ovo ću rado pojesti. Šta je to? Ne, to je moja, skloni se. Mnogo volim ove bombone. O, kakav lep konopac. I ukusan je. Oduševljena sam. Smislila sam nešto. Sad ću joj pokvariti ukus. Ovako. To je mnogo dobro. I jao, kakav je to ukus? Jesi to ti? O čemu pričaš? Ja? Ili ja? Molim te. U redu. Wow, kakva lepota. Mnogo mi se sviđa. Tako su smešne. I ukusne. Cool. A sad ću popiti taj sirup. O da, božanstveno. Hej, a kad ću već ja? Čekaj, ostalo mi još jedno oko. Kako slatko. A sada jel? Sad možeš da počneš, hajde. Super, šta je tu? Kavijar? Je li to stvarno kavijar? Moram da probam. Neobičan ukus, ali mi se sviđa. Da, tako će mi biti zgodnije. Jo, zagrsnula sam se. Ne mogu da dišem. Pomozi mi. I još. Dobro sam. Da, tako je. Sad je sve u redu. Hvala ti. Hajde zajedno. 3, 2. Oho, šta je to? Ovo je lizalica. Sad ću je pojesti. Kakav bogat ukus. A sad ću je umočiti u prah, tako će biti još ukusnije. Jao, malo kislo. Šta je? Hoćeš i ti? Naravno. Ne može, otvori svoj poklopac. Jao, divno. To je ukusna igračka. Slatka je. Hej, zaboravila si. Daj ovamo. Skinut ću poklopac. Kakav lep džem. Sigurno je mnogo ukusan. O, da. Kiselo, ali ukusno. Daj meni malo. Okej, ali i ti meni svoj slatkiš. Dobro. Umočit ću bombonu. O, kako lepo. A sad ti sipaj na moju lizalicu džem. Wow, tako je još ukusnije. Mogu li ja? Hajde. Opa, ovo je moje omiljeno piće, obožavam ga. Ja, to je bilo ukusno. Znaš šta ću da uradim? Šta? Uzet ću ovu čašu, ukusnu čašu, i sipat ću sok u nju. Tako će sok postati još lepši. Daj meni da probam. Ne, imaš svoju hranu. Da vidim. Wow, slatkiš i jestiva čaša. Otvaram. Sipam. Ali nešto nedostaje. Znam. Hej, nemoj tako. Jao, nije uspjelo. Ma šalim se, izvoli. Wow, jedva čekam da probam. O, hoću ja to. Daj meni malo. Naravno, izvoli. Živeli. O, da, sjajno. A sada čaša. Tako je ukusna. Poješću svu. O, da, super. Jesi li već pojela? Onda sad ja. Jesi li spremna? Spremna. Idemo. Wow, Oho, kako zanimljivo. to je nešto ukusno. Brani se. Prihvatam. Kija. Baš zabavno. A sad ću otvoriti i probati. O, to je baš ukusno. Pogledaj. Divno. Baš nam se posrećilo. A šta je ovo? Ne znam. Moram da probam. Smislila sam. Sipat ću jel ovdje. Tako je, što više. A sad ću saviti to i... veoma ukusno. Hoću ja tako, ali ja imam svoju metodu. Tako je, još jedna liska i jel izgleda veoma ukusno. Sad ću umotati i slatki sendvič je gotov. O da, baš je lep. Poješću sve.
Tako si smešna. O da, bilo je super. Smislila sam nešto. Mari, Da? a vidiš šta sam smislila? Ovako. Hajde da igramo X-Ox. O, hajde. Moj kružić. Ja ovdje. Posljednji X. Da, tako je. Pobedila sam. Kako? To nije fair. Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O da, a Molly uopšte ne zna. Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrvit ću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvaćem žvaku. I pravim balon. Potreban mi je mali. A sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice. Tako. O da, odlično. Sada imam lepten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično ide odavde. O, smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaje. Aha, i naneću na kapke. Super! A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lepa. A ja imam bisernu ogrlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam. Uzet ću ružu. Ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo. Meni se sviđa. Sofija, a tebi? Pa onako, moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislili šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiša sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljokice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super.
Eto, moja frizura je gotova. Da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo je da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću u plavo. Tako je, kao da je moja pletenica red sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice, molim, možete da gledate, završio sam. Deni će sada da pokvari frizuru Sofiji. Brzo isključi fen. I Liv je zakačio. Nisam hteo. Gospođice, molim, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Oho, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sofi i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala i jedna haljina. Ups, sad ćete da podcepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislio da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. Je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow! Nije loše, ali šta je to? Jao, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? To je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Daj, nemoj da se ljutiš. Ali to je bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. Izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie i Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, ja sam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. A Liv i Richard su živjeli srećno do kraja života. Kiki, moji prijatelji također će renovirati sobe sa svojim ljubimcima. Farbanje zidova nije lako. Moram da ospavam malo. Da li zaista zaspala? Chloe, probudi se. Probudi se. Moramo da renoviramo sobu. O ne, sama neću moći. Chloe spava kao medved, a ne kao devojčica. U redu, neću je buditi. Pokriću Chloe čebetom i uraditi sve sama. Halo, treba nam jedna kućica za pse. Odlično, kućica je već u sobi. Moram da je ofarbam u omiljenu roze boju. Odlično.
Izgleda super, ali nešto sigurno nedostaje. A, tačno, treba uzorak. Stavit ću otisci svojeg šapa na krovu. Da, tako već bolje. Super, a sad ću uz pomoć šablona nacrtati kost. Stavljam šablon sa crtežom, prskam ga bojom u spreju i sve spremno. A sada moram dodati police. Na njih ću staviti svoj pehari. I još ću okačiti na zid naše zajedničke slike sa Chloe. Mi smo tako slatki. I pogledajte moju garderobu. Imam šta god hoćete. Odmorila sam se i spremna da... Kiki, da li si zaista sve ovo uradila sama? Ovdje je tako super. Ti si stvarno genije. Lepota. Meni se veoma sviđa naša soba. A vlasnica izgleda srećno. Tom, smiri se, molim te. Zašto se tako loše ponašaš? Dobro, idi. O ne, šta radiš? Uništit ćeš mi celu sobu. Ova soba mi se ne sviđa. Grozne. Hoću novu, renoviranu. Jesi morao zbog toga da uništiš celu sobu? Sada moram da sređujem sve ovde. Jo, nijedno mesto nije ostalo netaknuto. Kako si mogao tome? Jesu ovi flasteri za mene? Kako slatko, baš ti hvala. Sad ću zalepiti ogrebotine i mogu početi sa renoviranjem. Znam, prvo ću skloniti sve pocepane jastuke, a umjesto njih staviti kućice za Toma. A pocepanu fotelju ću sakriti iza slatkog čebeta. Da, tako već bolje. Sada moramo okačiti tvoje grickalice za nokte da se ne bi više tako grebalo. Moći ćeš se penjati gore po njima kao po stepenicama, a ovaj koš ću staviti činiju. To će biti ležaljka za mog mačka Toma. Okačit ću par slika da sakrijem ogrebotine na zidu, a ovdje ću staviti još jednu ležaljku. Tu će biti mali drugar Toma. Čak sam kupila za tebe novu činiju za hranu i posudu za vodu u obliku fontane. Kako ti se sviđa, Tome? Ovo mi se jako sviđa. A vidim da si oduševljen, to je super. Za malo da zaboravim, moram još da napunim tvoj WC posipom. A neću da prljam ruke, s tim se odlično snalazi mali kamion. Super! Šta tu radiš, Tome? Ovo je naš novi drug, a ne tvoja hrana. Ne smeš da diraš Goldi svojim šapama. Tome, budi dobar mačak, ne smemo da jedemo prijatelje. Sedi ovdje i razmisli o svom ponašanju. Kako si sladak. Ne mogu da te grdim. Hoćeš da se igramo? Jess, znaš šta mi se sviđa? Čekaj da završim i pokazat ću ti šta sam nacrtala, Bobby. Jel ti se sviđa? Jo, mog hrčka ništa ne zanima. Bobby, možda želiš da te pomazi? Ne želi. A možda hoćeš da plešemo? Hajde. Ni to neće. A šta kažeš na meksički ples, a? Čak ga ni meksička muzika ne privlači. Šta da smislim? Znam! Napravit ću ti lavirint. Tamo ćeš trčati i tražiti izlaz. Sigurno ćeš uživati. Gotovo! A Bobby, napravila sam ti sjajnu kućicu. Hajde da ti pokažem. Ovdje ima sve što voliš. Prošetaj se i pogledaj. Wow, a Roxy se baš potrudila. Wow, sviđa mi se ovdje. Tu ima čak i bazen. Odlično. Gdje dalje? Vratio sam se nazad. Bravo, Bobby. Hajde, možeš ti to. Konačno je zadovoljan. A dok Bobby prolazi kroz lavirint, ja ću malo ukrasiti zidove. Okačit ću policu, a na nju ću staviti kućicu za mog hrčka. A sad ću okačiti točkove u kojima će moći da trči kad mu bude dosadno. I još treba neki tobogan iz kućice direktno u lavirint. Mislim da će ovo biti super. A Bobby, da li si pronašao izlaz? Jesi, tako si mi sladak. Ali to nije sve. Hoću da zakačim par postera. Pogledaj, to si ti, super hrčak. Baš cool. Želim još više postera s tobom. Da li ti se sviđa? Vidi. Wow, a Roxy je super. Napravila mi je sjajnu kućicu. Svaka joj čast. Sad mi je ovdje baš zabavno. Spreman sam za
dan da se penjem po cevima? Baš mi je drago što mu više nije dosadno. Ali znate šta? Još treba osvetljenje da ti ne bude previše tamno. Da. A ovdje ću okačiti avion. Baš je sladak. Želim da naduvam još i balon. Tako je. Baš je lijep. Gotovo. O, svaka mi čast. Bobby, hoćeš da letiš? Da, znam da ti se sviđa. Čeri, gdje ćeš? Dođi kod mene. Daj da te skinem. O, duša mala. O, tačno. Smislila sam nešto. Napravit ću ti peskovnik. Znam da mnogo voliš pesak. Mislim da je tog dovoljno. Super. A sad mi treba malo kamenčića da ogradim mjesto sa peskom. O, da. Divno. I dodat ću malo veštačkog zelenila. I nekoliko kaktusa. Wow, to je prelepo. Cherry, to je kao tvoje prirodno okruženje, zamisli. Jel ti se sviđa? Što? Ne sviđa ti se? Tačno. Okačit ću ti ljuljašku. Znam da je voliš. I pošto ti se dopada da se penješ po zidu, hajde da ga ukrasim lepim biljkama. O, da, lepota. Sad je ovdje prava džungla, zar ne, Cherry? A moja gazdarica Betty tako brine o mene. Napravila mi je ljuljašku, sviđa mi se. O, mislim da ti treba bazen. I njega sam ukrasila kao tvoje prirodno okruženje, da se osjećaš kao kod kuće. Sigurno će ti se svidjeti. Sad možeš da plivaš. Vidim da ti se jako sviđa. Toliko sam srećna što sam uspjela da napravim za tebe udobnu kućicu. Pošto su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imamo u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve je spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled. Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno. I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba. Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti. Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate, što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje? O, da, to izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe.
A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti s čokoladnim sirupom. To je to, a završila sam. Wow, koliko sladoleda! I sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka! Neverovatno! Svidalo mi se. A da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O da, obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota! Samo pogledajte to! Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu. To je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo. Slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. Kako je čudan. Ok, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? Uspelo je. A sad mi treba krompir. Izgleda da sam ga trebala prvo očistiti. Nešto neće. Nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. Šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen, isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti. Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. O da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Oho, je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi izgorelo. Pa kako to? Tako vruće. Ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? Nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. To je voz sa sosovima? Ne mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! Neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno. O da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. O da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad
Sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. O, da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jo, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom. To je to, limunada se pretvorila u led. Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijetno, sestro! Wow, kako je sve lijepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lijep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? Zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. Nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra. Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja.